Sad ćemo učiti povrće. Šta je to? To je krompir. To je krompir. Jeste, to je krompir. A šta je to? To je paradajz. Bravo, to je paradajz. Šta je to? To je Krastavac. To je krastavac. Zeleni krastavac. Šta je to? To je luk. To je luk, to je bijeli luk. Ne jede luk. Jede se luk. A šta je to? To je misirač. Mislim se da jede. Da, a šta je to? Luk ga jede. To je cvekla. Cvekla jede. Da, cvekla je crvena. Cvekla je. To je paprika. Paprika. Imamo zelenu, žutu, crvenu papriku. Na ruku. Sve se to ručka, to je povrće i to se sve jede. Šta je to? To je Mrkva. To je mrkva, narandžasta mrkva. To je luk. To je crveni luk. crveni luk. A šta je to? To je Kupus. To je kupus. ono. A šta je to? To je grasak. To je graš. Da. A šta je to? To je Pačliđan. lizan. Da. A šta je to? To je kukuruz. Jeste, to je kukuruz. Sad ćemo pogađati. Gdje je pačliđan? To je. Bravo. Gdje je luk? Crveni luk. Bravo. To je crveni luk. Gdje je krastavac? Bravo. A gdje je paprika? Bravo. To su paprike. Kako se sve jede? Sve se to jede, da. Gdje je mrkva? Bravo. To je mrkva. Gdje je grašak? Bravo. Sad ćemo malo pokopiti. Gdje je krompir? Eto ga, krompir. To je krompir. Jeste. Gdje je bijeli luk? Bravo. Ja, to je velik luk. To jede se. Gdje je paradajz? Tu je. Jeste, crveni paradajz. To je paradajz.